i gospodo, dobroveče i dobrodošli na Čajanku. I ove godine slavimo Međunarodni dan žena, ne prekidajući tradiciju dugu 75 godina. U ime organizatora turističke organizacije Kosjerić, pozivam gospođu Snežanu Joksimović da nam se obrati. Poštovane dame, dragi gosti i učesnici programa, poštovani domaćine hotela Olimpik i osoblje hotela, dragi saradnici i mediji, dobrodošli na našu večerašnju čajanku u ime turističke organizacije opštine Kosjerić i u moje lično ime. Evo već možemo slobodno da kažemo 75 godina od tog kraja Drugog svetskog rata. Od 1944. godine imamo podatke da su ovde osnovani sreski inicijativni odbori antifašističkog fronta žena i znamo da su te žene u međuvremenu kad su pripremale odeću za ranjene borce i sve što su one radile, da su želele i da se opuste i da se odmore i one su dakle utemeljile to okupljanje i u zaista kontinuitetu sa nekim malim prekidima, evo do današnjeg dana, 75 godina. Poslednje dve decenije turistička organizacija je preuzela ovu organizaciju. Mi želimo zapravo da u maniru tog najbolje maniru ženskog aktivizma i na tim nekim principima zaista nastavimo da se družimo i više od jednom godišnje i ja se nadam takođe sad sam se setila, kao što uobičajavamo svake godine da pomenemo neke žene koje su utemeljile ovu priču, ove godine imamo interesantno jednu našu zemljakinju, to je Vladanka Lazić koja večeras nažalost nije mogla bude sa nama, koja je napisala nekoliko tekstova o nekoliko žena koje su zaista ostavile ovde jedan značajan pečat i trag. I to se nalazi na društvenim mrežama, a mi ćemo se potruditi da to publikujemo na razne načine da bismo učinili svima dostupnim. Želimo da ja sada mnogo ne dužim, želim svima prijatno veče, srećan vam praznik i nadam se da htela sam nešto značajno još da kažem, oprostit ćete mi, uživajte večeras. Tema ovogodišnje čajanke je Žena sam ja. Želja nam je da se podsjetimo svih uloga koje kao žene imamo u životu. Žena majka, žena supruga, baka, tetka, žena stub porodice, žena inspiracija, kreativna, talentovana, krhka, snažna. U tom smislu bih vas zamolila da na papiru koji imate ispred sebe, ako želite, opišete sebe u jednoj ili par rečenica. Pred kraj večeri naš žiri izabraće najupečatljivije odgovore. Autorke će dobiti simbolične nagrade. Ali pre toga, kao i svake godine, pozdravit ćemo najmlađe učesnike našeg programa. Večera su to učenici četvrtog razreda koji su nam sa svojom učiteljicom Nadom Đorđević pripremili jedan komad. Pa da ih čujemo. Padi pod jasenom, voda izvire, voda izvire. U livadi pod jasenom, aj voda izvire. Tu se šeta lepa kata, voda izvire.
se. Nego, hoću li kod ove mladeži naslušiti rakije, a možda ima i vina? Mladež, to je kao cveće čovečanskoga roda, kako ga odgajiš, takvog nosi ploda. Od starina se kaže, čuvaj se korka, napio i malo, no gorelo drvo, posla se lako pali, jesli čuo svetra? Ajde, kaži mi, što ti mene prozivaš, ženo Božja? Nako, al sad baš isteš kazat. Vino nema uma, al pakost ima. Ono mudrim ljudima pamet oduzima. Ja ti rekom, al za džabe, da ti malo mariš, šta ja kazu? Baš odužila, ne znaš da veseliš, a umiješ da šuči. Molim vas da pozdravimo Hači Nenada Maričića. Poštovane i drage dame, dobroveče i srećan vam praznik koji sutra obeležavamo, a danas ga proslavljamo. Zahvaljujući vama, dolazimo na ovaj svet, zbog vas se radujemo, zbog vas tugujemo, zbog vas na javi sanjamo, noćima ne spavamo i zore čekamo. Zbog vas po kišnom danu od Beograda do Kosjerića putujemo. Zbog vas stihove o ljubavi pišemo. Kako je stihove o ljubavi pisao jedan od najvećih, William Shakespeare? Voleti se istinski, tih duša venčanje, ne priznajem da ima zabrek. Ljubav nije ljubav ako je ljubav i menjanje. I kad neverna grli nevernika. Ne. Ona je čvrsta kula motrilja što buru gleda. Sama ne uzdrma. Za lutalom brodu. Ona je zvezda vodilja. Visine znane, a blaga ne zna. Ljubav nije igračka vremena, nad njenom rumeni, mada njegov mač stoji. Ljubav se ne menja svakoga trena, već do sudnjeg dana sve dane izbroji. Sobom li dokažem da sam pogrešio, nit sam ja pesnik, niti je ko ljubio. Pre nego što započnete večeru, možda nije loše da se pitate od čega mi muškarci živimo i čime se mi to hranimo. Biće si i hrana mislima moji. Ko zemlji kiša i životu gozbe pir. Želim da se smirim bićem tvojim, a sreće i sumnja vuku u nemira bir. Ko škrtac sam što voli i mrzi blago. Ima ga, a može ga izgubiti. Da sam s tobom, nekad mi je drago, a nekad pred svima želim te ljubiti. Nekad te je obilje i ja se gostim, a nekad tebe tražim izgladneo. Tragajući samo za zadovoljstvom onim što bi mi tvoj pogled donio. Svaki dan se tako il gostim il venem. Il sam na gospi, il za mrvama česni. Hvala. Korak je sam, susret za tobo, oko bi ulepšata. Ja više ne znam i sam, samo da nisam. Sagrada voz,
Ako nemaš kuda
morske zore, ona se čili iz vrata mora crne gore. Pokraš da ti, neki da vice, neke luka stari, a neće svice. Zbog te ljubore, ja nam čas ne je bore, drnako